Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, danas je utorak, 18.30, vreme za još jedan Rebus Plus, ali pored toga što je utorak, danas je i 8. mart, pa koristim priliku da svim našim gledateljkama čestitam praznik Dan žena 8. mart. I tema će biti vezana za ovaj praznik, ne za praznik, naravno, nego za prava žena, za rodnu ravnopravnost, govorit ćemo o kakvom su položaju danas žene u odnosu na nekad i u kakvom očekujemo da će biti sutra. Moji i vaši gosti su Ana Sađipović iz Romskog udruženja Osvit i Dušica Davidović iz Skupštine rada, kažemo, odbornik Skupštine grada Niša. Dobro veče i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledanje. Hvala na pozivu. Evo, kako sam vas i najavio, ajde da tako i krenemo. Gospođa Sađipović, u kakvom su položaju žene danas? Samo žene, a posle da kažemo kakve su razlike u odnosu na generalno, ako pričamo o položaju žena, mnogo su na boljoj poziciji nego pre 50-ak i 100 godina. Ali ako pričamo kakav je položaj žena u odnosu na muškarce, moramo da priznamo da još uvek nisu ravnopravne. U kom smislu? I dan danas, po rodnom barometru koji je uradio Republički statistički zavod, žene u Srbiji primaju 16% manju platu od muškaraca. I što je vrlo važno, rodni barometar je pokazao da je Srbija... Na istim radnim mestima. Da. Rodni barometar je pokazao da je Srbija iza, da je položaj žena u Srbiji na mnogo lošije mesto nego u 28 zemalja u Evropi, što znači da Srbija, da bi bila ravnopravna članica Evropske unije, mora još mnogo... Kad kažete lošije, na što mislite posebno? Šta se tu najviše ističe? Šta je tu najlošije? Najviše se ističe to da su, recimo, žene još uvek, da žene još uvek nisu vlasnice gazdinstava i da mnogo više vremena i truda ulažu u rad na poljoprivrednom dobru, a da nisu vlasnice gazdinstava, pa tako ne mogu ni da koriste beneficije za rad na poljoprivrednom dobru, jer nisu vlasnice poljoprivrednog dobra. Takođe, rekla sam već da je mnogo manji procenat žena koje koriste beneficije za samozapošljavanje u odnosu na muškarce, da je mnogo manji procenat žena koje su na mestima, na rukovodećim mestima u kompanijama i javnim preduzećima. Zašto je to tako, vaše mišljenje? Pa zato što još uvek postoji onaj jak muški lobi, ako mogu tako da kažem, u slobodnom izvornom prezentovanju, zato što muškarci još uvek mnoge poslove završavaju. Ženski lobi jače nego muški lobi. Nekako se žene za čas udruže u odnosu na muškarci. Apsolutno ste u pravu. Apsolutno ste u pravu. Ali u kom smislu? Ali u kom smislu? Znači, žene su mnogo jače kada treba pokrenuti neku pozitivnu inicijativu ka rešavanju nekog problema. Zašto? Samo pozitivno pokreću, negativno nikako. Nikada. Da li ste svedok da je neka ženska inicijativa bila loša? Kako, za koga? I na štetu države, na štetu Srbije, na štetu lokalne samouprave, gde god deluju žene. Zašto to kaže? Zato što su žene pre svega odgovorne za vaspitanje i za održivost egzistenciju porodice. One raspoređuju porodičnim budžetom. I u današnjoj Srbiji zaista su čarobnice. Kad kažemo, jer svi znamo koliko je veliki procenat nezaposlenosti u Srbiji, koliki je veliki procenat ljudi koji su tehnološki višak i gde porodice jedva egzistiraju. Muškarci se bore da zarade neki dinar, žene su te koje u najvećem procentu, sada govorimo sa tog aspekta, žene su te koje sa tim malim kućnim budžetom pokušavaju da održe porodicu od prvog do prvog, je li tako? Pa ne znam što da kažem. Pa sad zavisi. Zavisi od žene. Kako je u vašoj porodici? Ima žena koja bi za čas taj novac potrošila, ima i neke koje znaju da ga uštede. Ja se potpuno slažem s vama. Pošto sam koordinatorka SOS telefona, govorit ću sa svog aspekta. Šta mislite, da li se naša SOS telefonu ne prijavljuju muškarci kao žrtve porodičnog nasilja? Verujte da imam pozive. I nikada ni jednog muškarca ja nisam uskratila da mu prosledim i da ga upoznam sa mehanizmima za zaštitu. Govorit ćemo posebno o tom delu.
svakako o zlostavljanju i rešavanju. Da je mnogo veći procenat muškaraca i mi se u tom smislu borimo za ravnopravnost, da ako imamo 50%, ako imamo recimo 100% mogućnosti za zapošljavanje, da 50% bude zaposleno muškaraca, 50% žena, nikako u nekom drugom smislu. Tražimo ravnopravnost, ne tražimo da dobijemo karanfil, ne tražimo da budemo povlašćene, tražimo da budemo poštovane od prvog do poslednjeg dana u godinu. Gospođo Davidović, da li se prava žena poboljšavaju i da li to ide po vama dobrim tokom i dobrim tempom, da kažem? Ja se nadam da se prava žena poboljšavaju u našem društvu. Ja ću vam reći primer, ajde da kažem, iz političkog ugla. Na početku želim da svim našim sugrađankama čestitam današnji praznik 8. mart, iako ja nisam neko ko će se zalagati niti za rodno-senzitivan govor, niti za tu vrstu ravnopravnosti ili uključivanja u politički život, zato što nam to nameće zakon u procentima. Položaj žena, evo primjera od 2000. godine našeg gradskog parlamenta, gde ste imali smo mnogo veći broj gradskih odbornika i prisutnost žena u političkom životu i u parlamentarizmu niške političke scene je bio na vrlo niskom nivou. Mi smo imali nekoliko žena koje su participirale u lokalnom parlamentu, a da je vrlo mali broj žena bio u izvršnoj vlasti. To se dešava i danas. Danas je zakon taj koji propisuje da svaka treća osoba na listi mora biti ženskog pola, ali to ne znači da vi samim tim... U Evropi je, pa recimo, nisu ni ona u mnogo boljem. Ima primjera, recimo, skandinavske zemlje imaju veliku zastupljenu žena u političkom životu. Kad kažem u političkom, mislim na izvršnu vlast. U skandinavskim zemljama su žene i tekako prisutne u toj izvršnoj vlasti na mestima odlučivanja, na vrlo odgovornim i značajnim vladinim funkcijama u vidu ministarskih mesta ili vodećih agencija, javnih preduzeća koje su od vitalnog značaja za održivost jedne države. Kod nas smo imali primer 2000. godine mali procenat odbornica u samoj Skupštini grada. 2004. 2008. smo imali jednu odborničku grupu koja u svom sastavu nije imala ni jednu jedinu ženu. Ja sam to stalno... To je odbornička grupa Demokratske stranke Srbije, gde je cela kompletna odbornička grupa bila sastavljena isključivo od predstavnika muškog pola. Ja sam stalno govorila za govornicom da je to apsolutna neravnopravnost. Zatim je ta situacija negde, kažem i tim zakonom koji je propisao učešće žena 30% na svim izbornim listama, malo doprinela... Da li je tu možda, gospođo Davidović, problem da su žene manje ambiciozne za taj posao? Ne, naprotiv. Ne, naprotiv. Žene, kako da vam kažem, izuzetno je važno imati podršku porodice i uključiti žene u politički život osnaživanjem samih žena. Žene se malo boje da uđu u politiku jer proteklih 20 godina svi znamo i svesni smo šta se dešava na političkoj sceni Srbije. I svaka žena koja je, pa uglavnom se govori da je politika đavolja rabota ili prljav posao i da biti izložen javnosti i osudi javnosti kad radite dobro i kad ne radite dobro, prosto može da stvori jednu negativnu sliku o samoj ženi koja pritom je i majka, i domaćica, i supruga, ima i porodicu i tako dalje. Kako negativnu sliku? Kako stiže sve ovo? Na to mislite? Pa ne. Mora da bi stizala nešto, mora nešto drugo da zapostavi, je li tako? Može se sve, verujte. Ja sam 20 godina aktivno uključena u politička dešavanja, to je 20 godina se ja bavim politikom i uz, ajde da kažem, podršku porodice i uz dodatni napor može da se postigne sne. Nisam na to mislila. Mislila sam da se žene boje osude javnosti, jer vi ste stalno izloženi, pa evo pogledajte, mi sad imamo na portalima, može svako da napiše o vama šta god mu padne na pamet bez ikakvih dokumenata, dokaza ili tako dalje. Samim tim vi morate da trpite posledice osude svog okruženja, naročito porodice,
i da objašnjavate da to baš i nije tako, da vi ne radite to što radite, ali prosto kad jednom uđete, mislim na žene, kad uđu u politiku moraju apsolutno svi biti spremni na to da ne može biti samo pohvale za rad kojim se ili ono čime se ona bavi, da prosto morate da trpite i kritiku onih koji smatraju da je potrebno kritikovati ono što ste radili. I to je normalno, ali je manji broj žena spreman na takav rizik i na takvu vrstu kritike i na takvom uvidu javnosti, čak i privatnog života koji se ističe. Gde vi tu vidite koren problema? U našem mentalitetu svakako. Mi smo patrijarhalno društvo. Našem, ali kažete da je svuda tako? I u Evropi nije velika razlika. Nije velika razlika ni u Evropi. Na sreću ima pomaka, na sreću žene su se osnažile i prosto vi vidite da na mestima odlučivanja gde su žene, pa pogledajte Angelu Merkel. Može se slobodno reći da je posle predsednika Obame, ajde sada trenutno predsednika Sjedinjenih Američkih Država i predsednika Rusije, ona treća žena u svetu po snazi i po odgovornosti koju ona nosi. Svakako uticaju i odgovornosti i svih dešavanja u Evropi, ključna i završna reč je upravo gospođa Merkel. I Amerika dobije prvog ženskog predsednika. Da, postoji velika verovatnoća da će po prvi put u istoriji Amerike biti žena predsednica Hillary Clinton, ja se iskreno nadam, ali vidjet ćemo prosto. Što se nadate? Šta mislite da to može bolje da donese nekoj zemlji, da žena bude predsjednica? Ja mislim da žena u javnom životu i u političkom životu dva ili tri puta pre nego što donese konačnu odluku razmisli o tome šta će uraditi i šta će reći. Mislim da žene u politici i u našem političkom životu i u našoj vladi imate primere, pa imamo sada i ministarku Zoranu Mihajlović koja odgovorno obavlja one poslove i ono ministarstvo koje su do sada vodili isključivo muškarci, pa vidimo rezultate iza tog ministarstva i rada tog ministarstva. Dobro, ali vidimo rezultate iza rada mnogih ministara u svetu koji su muškarci. Ja ne sporim rezultate. Ja ne vidim, znači da ti muškarci, vi pominjete da žene razmisle više puta za nešto. A mislite da muškarac ne razmišlja više puta? Pa neki ne, verujte. Imamo mi primjera. Verujte da mnogi razmisle i više nego žene. Nego te koje vi pominjete. Znači, imate jako sposobne muškarce. Ne možete da tvrdite da su žene sposobnije i da zaslužuju... Ja ne govorim o tome. Znači, mi govorimo o rodnoj ravnopravnosti, a vi sad pričate da bi vi trebali da bude, znači da iz patrijarhata pređemo u matrijarhat. Ne. Ne, naprotiv, ali ja samo želim da kažem da je ženi mnogo teže da dokaže svoj kvalitet i rad i da se izbori za svoje mesto u društvu. I želim da kažem da kad žena dođe na mesto odlučivanja, da ona ima solidne i izuzetne rezultate iza svog rada. I mi imamo primere i na lokalnom nivou da su žene koje su bile na određenim funkcijama iza sebe ostavile određene rezultate, ali takođe imamo i kolege političare koji iza sebe nisu ostavili ništa. I prosto mogu da se stide onoga zašto su bili delegirani od strane naroda, a nisu uradili ništa. Ne polazite možda od priče da ima, naravno da ima puno njih koji iza sebe nisu ostavili ništa. Ali zato što je puno njih, a muškaraca bilo na tim mestima, malo žena. Malo žena je bilo. Da je bilo puno žena. Da li mislite da bi bilo i njih koji za sebe nisu ostavili ništa? Bilo bi svakako. Ja ne mogu da govorim o tome da... Da li mogu da se mešam sam? Naravno. Mislim da postavljate pogrešnu tezu. Ne postavljam nikakvu tezu, samo pitam. Zašto to kažem? Ja pokušavam da vam odgovorim onako kako možda vi ne očekujete, jer potencirate mnogo više muškaraca, a zašto žena ova, zašto žena ova? Kada govorimo o greškama, kada je neko na mestima gde može da greši, sigurno će praviti greške. Apsolutno nije važno da li će pogrešiti muškarac ili žena. Vrlo je važno dozvoliti da žena zauzme mesto odlučivanja i neka ona svojim kapacitetom pokaže sposobnost da zaslužuje to mesto. Dajmo joj prostora da ona dođe, da bude direktorka neke institucije, da bude predsednica skupštine, da bude predsednica države. Apsolutno. Nažalost, mi kao žene imamo manje mogućnosti da dokažemo naše kvalitete
na mestima odlučivanja nas nema. I upravo o tome govorimo. Znači, ta ravnopravnost je upravo teza dozvoliti ženama da procentualno budu ravnopravne sa muškarcima, da dobiju, da imaju mogućnost da zauzmu ta mesta, funkcije na kojima se donosi odluka. Koga vi kao žene krivite zato što vas nema dovoljno na tim mestima? Znate šta je, ne možete vi... Pre svega čitavo društvo. Čitavo društvo jer je još uvijek u Srbiji... Mentalitet je pomerala vaša koleginica. Znate, ja zaista moram da govorim o tom nekom političkom establishmentu u svim strankama. Kad se... Malo pre ste promenuli DSS, DSS je sad jedina stranka koja ima predsednika ženu. Da, tako je i to je pomak. Ja sam htela upravo da se nadovežem da je Demokratska stranka Srbije sada na čelo svoje partije stavila ženu. Ja hoću da kažem jednu drugu stvar. Mi smo imali i poslednji sad ovaj saziv, još uvek aktualni, jel, do konstituisanja nove Skupštine grada. Imali smo po zakonu, čak i više od onoga što je predviđao zakon, zastupljenosti žena u lokalnom parlamentu. Međutim, da li smo ih imali u izvršnoj vlasti, konkretno u veću? Nije bilo ni jedne većnice. Nije bilo ni jedne. I šta vam to govori? Šta vam to govori? To govori da ona mesta koja su ključna u izvršnoj vlasti nekako nepisanim pravilom pripadaju muškarcima. U prošlom mandatu smo mi imali dve žene u sastavu gradskog veća, koleginica Biljana Jovanović i ja. Narod će suditi da li smo nas dve radile korektno ili ne, nije na meni ili na njoj da govori o rezultatima svog rada. Dobro, ali zastupljenost naravno treba da bude veća. Tako je, zastupljenost naroda i žena u organima odlučivanja. Ali imamo sada, gledajte, ministarki ima. Ima više ministarki. Pa koliko više ministarki ima? Pa evo imate Zoranu Mihajlović, imate Kori Udovički, imate ovu... Jadranku Joksimović. I tačka. Pa tri. I tačka. Dovoljno, jel? Pa dobro, trećina. Pa sve tri su svoj posao, sve tri su svoj posao obavile sjajno. Obavljaju svoj posao. Vrlo korektno. Nije moje da cenim kakav. Vrlo korektno. Evo, ja ću vam reći iz ugla nepristrasnosti da su vrlo korektno obavile svoj posao. Smatram da takođe, kada je u pitanju postavljanje direktora javnih preduzeća, naročito, neću govoriti o ustanovama. Ustanove nekako i pripadnu ženama da ih vode. Pa imate ustanove iz oblasti socijalne zaštite, obrazovanja. Nekako tu ima žena uvek. Nekako tu ima žena, pa žene su tu negde za socijalnu zaštitu podobne, pa će one biti tu negde u nekim ustanovama. Ali, kada govorimo o komunalnim sistemima, o velikim komunalnim sistemima, vi nemate ni jednu ženu. Da li mi, evo, spustit ćemo se na lokalni nivo, a zašto da ne i na republički nivo, kada su u pitanju republička javna preduzeća, vi nemate na čelu ni jednu jedinu ženu. Kao direktora. Trenutno u Nišu nema. Imate direktora vodovoda, direktora toplane, direktora medijane, direktora Gorice, direktora Narodnog pozorišta i tako dalje, da ne nabrajam. A onda ćemo... U prethodnom sazivu smo imali. U prethodnom smo imali direktorku Narodnog pozorišta. I direktorku toplane. I direktorku toplane. I možda još neko. I nikog više. Toliko? Kako se setim baš ti? Pamtim ja. Ja ću vas podsjetiti zato što vodim računa o tome. Dobro, dobro. Takođe, moram da kažem kada se... Čekite sad, ko je direktor Lutkarskog pozorišta? Mislim da je direktorka Lutkarskog pozorišta. Ja mislim da je direktor. Direktorka je Lutkarskog pozorišta, ali eto, to vam govori Lutkarsko pozorište, pa vezano za decu, pa onda možemo dati ženu, zato što ima neke veze sa socijalom, žene brinu o deci, pa će i te predstave koje su uglavnom dečije, namenjene deci, mogu pripasti ženi. Ona to može. Nastavljamo vrlo brzo, idemo, imamo obavezu prema našim sponsorima je kratka marketinška pauza, brzo se vraćamo u studiju, ostanite sa nama, a možete našim gošćama postavljati pitanja na telefon koji je istaknut u donjem desnom uglu vaših ekrana. Ostanite sa nama. Evo nas nazad u studiju, nastavljamo našu priču o
da kažemo, rodnoj ravnopravnosti, ali malo smo vas zapostavili. Gospođa Sačepović... Upadala sam sama. Šta kažete? Upadala sam u razgovor sama. Da, ako naravno. Zato smo i napravili emisiju ovu da govorimo i da jedna drugoj upadate u reč, odme je dinamična emisija. Super. Čak i meni, naravno. Ja se trudim da pričam što manje, ali evo, ne ide mi na što. I ja upadam vama malo u reč. Recite mi, vi ste iz direktorka udruženja Romskog udruženja Osvit. Udruženje Romkinja? Udruženje Romkinja, dobro. Znači, Romkinja, znači tomu dođe udruženje samo ženskog sveta, je tako? Žena i imamo jednog muškarca koji nam je logistička podrška u svemu. Pa šta on radi tamo? Apsolutno, znači... Da li se on bori za svoju rodnu ravnopravnost? Vozi nas svuda, piše nam projekte. A što vas on vozi? Nemate ženskog vozača? Imamo tri žene koje su vozači. Ali ipak ste odlučili da zaposlite muškarca? Pa ne. Sigurnije ste nekako, kako? Ne, htjeli smo da budemo ravnopravne prema muškarcima, pa smo ih uključili u organizaciju. Pa samo jedan je došao. Pa... Računajte, sedam žene i jedan muškarac. To je ona kvota od 30, jel tako? Manje od 15%. Nailazite, nekako ste, da kažemo, žene Romkinje u stvari. Da. Su dvostruko diskriminisane. Tačno. Tako mogu da kažem. Apsolutno ste u pravu. To je nešto što ne kažete vi, što ne kažem ja. To su jednostavno stavovi čitavog društva, generalno ne samo u Srbiji, nego generalno u svetu. To je pozicija žene pripadnice nacionalne manjine. U ovom smislu govorimo o Romkinjama, jer sam ja Romkinja i zato što vodim romsko udruženje. Ali generalno, žene s invaliditetom, žene sa sela, žene pripadnice nacionalnih manjina su višestruko marginalizovane, da ne kažemo samo dvostruko. U kom smislu? One su prvo marginalizovane kao žene, kao pripadnice ženskog pola, a onda su marginalizovane kao pripadnice, kao pripadnice etničke nacionalne manjine ili pripadnice jedne grupacije, u ovom slučaju žene s invaliditetom, lezbejke, žene sa sela. Znači, postoji još neko svojstvo, pored toga što su ženskog pola, na osnovu koga su one diskriminisane. Ja sam direktorka udruženja Romkinja Osvit, pa trenutno govorimo o Romkinjama. Ali je činjenica da nisu samo Romkinje višestruko diskriminisane. Na koje probleme najčešće nailazite vaše koleginice u poslu, sunarodnice i koleginice u vašem poslu? Na šta se najviše žale? Kako se borite i da li uspevate u tom? Ako vam budem rekla da je meni kao obrazovanoj Romkinji, Romkinji koja se smatra liderkom u ženskom pokretu Srbije, znači ne samo liderkom u romskoj zajednici, nego u ženskom pokretu Srbije, zaista teško da opstanem i da dokažem državi, lokalnoj samoupravi, da nešto ne radi kako treba, onda možete zamisliti jednoj ženi u romskoj mahali, na selu, ženi sa invaliditetom, koliko je teško da se izbori za svoja prava. Kazaću vam jedan osnovni podatak. SOS telefon koji vodim je socijalna usluga lokalnog karaktera. 6 godina unazad, svake godine, podnosim godišnji izveštaj o radu SOS telefona Centru za socijalni rad i kabinetu gradonačelnika. Bez obzira, mene kao direktorku jedne organizacije apsolutno ne interesuje koja je politička opcija na vlasti. Mene interesuje da se zakon poštuje i da se zakon primenjuje, da bi građanke na teritoriji grada Niša živele bolje i ostvarivale svoja prava. Znači, 6 godina unazad ja podnosim izveštaj o radu SOS telefona uz plan i program rada za narednu godinu, tražeći da bude finansiran iz budžeta grada, zato što je to lokalna usluga, znači lokalna socijalna usluga. Strategijom, zakonom o socijalnoj zaštiti, da krenemo sa nacionalnog nivoa, konvencijom Saveta Evrope, da krenemo, da spomenemo međunarodni nivo, lokalnom strategijom za socijalnu zaštitu je SOS telefon predviđen kao socijalna usluga lokalnog karaktera, što znači da treba da bude i finansiran iz lokalnog budžeta.
da bi se unapredio položaj žena. 8 žena na SOS telefonu rade za unapređenje položaja ostalih građanki na teritoriji grada Niša. Što znači da zakonski osnov, znači razni međunarodni i domaći donatori. Znači kao u nevladinom sektoru su tako? Apsolutno kao nevladina organizacija putem projektnog finansiranja. Već 6 godina se borim da SOS telefon uđe kao budžetska linija sa pozicije 472. Nažalost, grad nema sluha, pa ni sa pozicije 481 predviđen za nevladine organizacije SOS telefon nije finansiran. Ako je meni, ženi koja ima 7. stepen stručne spreme, ženi koja je prošla možda 1000 seminara radeći na unapređenju svojih znanja i svojih kapaciteta, nije lako da se izborim sa donosiocima odluka da to što moraju da urade, jer im to zakon i razna lokalna i nacionalna dokumenta i međunarodna dokumenta nalažu. Zamislite jednu Romkinju u romskoj mahali koja je nedovoljno pismena, koja nedovoljno dobro poznaje srpski jezik, koja nema dovoljno hrabrosti da se izbori u okviru svoje romske zajednice za svoje mesto, u okviru romske zajednice, a kamoli da se izbori za svoja prava u okviru društvene zajednice. Mislim da sam dovoljno rekla. Dovoljno ste bili jasni. Ja samo moram da Ani kažem, pošto je pomenula zakon iz oblasti socijalne zaštite, tačno je, novi zakon koji je usvojen 2011. godine iz oblasti socijalne zaštite, on će se sad menjati kao i zakon o porodici, koji je već ušao u skupštinsku proceduru i neki novi saziv će ga verovatno usvajati. I u okviru tog zakona o porodici verovatno će biti predviđeno i ovo o čemu Ana govori i bit će proširen, nadam se, po standardima Evropske unije, jer znate sami da sam ja upravo radila na toj reformi iz oblasti socijalne. Tako je. Ono što je novi zakon i sada važeći zakon koji je na snazi od 2011. godine predvideo je da ukoliko lokalne samouprave u svom budžetu na poziciji, konkretno govorimo o upravi za dečju, socijalnu i primarnu zdravstvenu zaštitu, nije otvorio poziciju ili predvideo sredstva za pružanjem određene usluge na lokalnom nivou, zakon daje prostora da u partnerstvu sa nevladinim organizacijama i udruženjima bude partner u pružanju određene usluge. Ana je pomenula poziciju koja je, to su takozvane tekuće budžetske rezerve koje su namenjene za finansiranje projekata nevladinim organizacijama. Mislim da bi Ana trebala u planiranju budžeta za 2017. godinu da upravo kada se raspiše konkurs pri nadležnim upravama, imamo upravu za kulturu, sport i obrazovanje i upravu za dečju zaštitu, da se planom i programom i finansijskim planom i programom za narednu godinu aplicira, jer sada su lokalne samouprave u obavezi da isključivo prema planu i programu finansiraju određene udruženja ili nevladine organizacije koje su pružaoci usluge. Ana je, njena organizacija je definitivno pružaoc usluge. I to je po meni nešto što je logično. Do sada niste imali takvu saradnju, tako? Nismo imali saradnju, ali samo da obavestim Dušicu da već 6 godina unazad redovno podnosim plan i program rada, ali nažalost još nijednom nisam podržala. To je strašno. Ja znam da u našem mandatu nije bilo mogućnosti za ovakvim vrstom konkursa, no mi smo radili, znate da smo određena sredstva na poziciji za dečju zaštitu opredeljivali i Udruženja osoba sa invaliditetom su povlačila prema planu i programu. Sada ovim zakonom apsolutno se slažem sa Anom i konvencijom koja je doneta u Strasburu, konvencija Summit Roma koji je i preporuku dao lokalnim samoupravama, regionima i naročito državama, da upravo ono što jeste prioritet na lokalnom i regionalnom nivou, a vezano za poboljšanje položaja Roma, da se sa lokalnim... Nije ovo samo za Rome. Znam da nije samo za Rome. Ja ne govorim, ja govorim o... Ovo je za pozicije žena. Jeste, ovo je za socijalnih usluga. I greška je, ja sad moram zaista da priznam, greška je kada smo otvarali Sigurnu kuću, što pri Sigurnoj kući u tom statutu koji smo tada donosili, ali smo, nažalost, morali da ga usklađujemo sa tadašnjim zakonom
pre 2011. godine koji je predviđao i mi smo, moram da kažem, prvi grad u Srbiji koji je otvorio sigurnu kuću i praktično na sednici Skupštine grada usvojio statut ustanove, to je ustanova i jedini smo u Srbiji koji je formirao novu ustanovu Sigurna kuća za žrtve žene i decu porodičnog nasilja. Znači, kad kažete sigurna kuća, znači samo za žrtve žene i decu porodičnog nasilja. Nema veze sa muškarcima, oni tu ne mogu da... Ne, oni tu ne mogu da borave, prosto to nije ni primereno da u jednom objektu budu i muškarci i žene. Mi smo imali problema čak i sa ženama koje su smeštene u sigurnoj kući od strane onih koji su vršili ovo krivično delo, koji su dolazili, ometali... Jeste imali nekad neku... i vi na SOS telefonu i vi ovako, da se muškarac žali na... Ja sam, da. Da, bilo je primjera. Da je žrtva nasilja. Tako je. Ja pamtim, meni je taj jedan, pored nekoliko slučaja, ja ne mogu da govorim o nekom velikom broju muškaraca žrtve porodičnog nasilja. Nažalost, žene su možda u 95% žrtve porodičnog nasilja. Deca koja borave u toj kući ne moraju da budu fizički zlostavljene, ali su to deca koja imaju psihološke traume i da sad ne otvaramo tu temu šta sve deca vide i prožive u jednoj disfunkcionalnoj porodici. To je jedna posebna tema, ali primjer ću vam dati jednog starijeg gospodina našeg sugrađana u bogami onako poznim godinama svog života, preko 80 godina, koji je živeo, nadam se da je još uvek živ, da živi u porodici sa sinom i snajom. Nažalost, snaja je ta koja je problematična u toj njihovoj porodičnoj zajednici. Žena koja svako veče izlazi, dolazi pijana ujutru, rane jutarnje sate. Znači, zamenili su uloge. I gospodin je govorio o tome, i to je naravno provereno, i to jeste zaista tačno, da kad on brine o njoj, kad sedi do ujutru da je čeka, onda dobije, kad ona dođe, dobije batine šta on nju špionira. A kad legne da spava, onda opet dobije batine zašto nije sačekao kad ona dolazi, itd. To su strašne životne priče. Ja sam zaista mnogo takvih priča čula kao član gradskog veća. Znate sami da sam ja radila sa ljudima. Bilo je tu i osnovanih i neosnovanih, ali u svakom slučaju to su strašne životne priče. Gospođa Sačipović priča o velikim problemima žena romkinja. Znači, oni imaju dvostruki problem. Znači, niti su obrazovane, niti mogu da se... Kako one da se izbore? A nekako, onda kada čujem njenu priču, našim ženama Srpkinja je mnogo lakše. Pa jest. Ali opet, nisu, verovatno je i do vas samih, što se ne borite dovoljno da dobijete prava kako želi. Što se tiče Romkinje, zaista su u mnogo, mnogo težoj situaciji nego što su žene drugih nacionalnih pripadnosti, pa ajde, tih manjina, govorimo o manjinama, Romkinja i Romi su najveća nacionalna manjina koja žive, rade i doprinose, pa u Srbiji uopšte, možda i u Evropi, ali u Nišu svakako. Mi imamo i statističke podatke koji govore o procentu zastupljenosti, to jest života romske nacionalne manjine na teritoriji grada Niša. Čak se govorilo o tome da se radi posebna strategija za poboljšanje položaja Romkinja na teritoriji grada Niša. Ja sam, kako da kažem, dobro je doneti određenu strategiju, ali sam ja neko ko se više zalaže za integraciju i smatram da bi možda trebalo uraditi jednu posebnu strategiju za žene, naravno za devojke, hoću reći za devojke, za mlade ljude i devojke, naravno i romske nacionalne manjine, o poboljšanju položaja mladih na teritoriji grada Niša, sa jednim većim delom tog strateškog dokumenta koji bi se oslanjao na poboljšanje položaja Romkinja. U nekom novom zakonu, kako nekom predlogu? Ne zakonu, to je na lokalnoj samoupravi. Strategija neka, lokalna. Da, mi smo imali i nevladine organizacije
romske ženske mreže koje su počele izradu jednog takvog strateškog dokumenta, na žalost, nisu ugledale svetlost dana, to jest nisu došle kao, nije došlo kao dokument da se usvaja na samoj sednici Skupštine grada. Hajde se usvojilo da ostane mrtvo slovo na papiru, apsolutno. Ali je njima mnogo lakše da na osnovu strateškog dokumenta, jer vi kad radite određeni projekat, kad aplicirate i ako vam je partner grad, donator neće vam dati projekat samo zato što ste vi pripadnik određene nacionalne manjine, traži i dokument koji prati one podatke koje vi iznosite. I to je sad jedno. Ne bih se složila. Ne bih se složila, jer dogod mi polazimo sa stanovišta da lokalne strategije, nacionalne strategije služe za pisanje projekata i dobijanje sredstava, bez obzira da li iz lokalnog budžeta ili iz međunarodne zajednice ili sa nacionalnog nivoa, mi problem ni jednog čoveka nećemo rešiti. Ja sam primjer dao strategije, projektima. Strategije ali... i lokalni akcioni planovi moraju služiti upravo donosiocima odluka da se kreiraju znači pozitivne javne politike, prepozna se problem, prepozna se broj građana ili građanki na teritoriji grada, opštine, koji imaju neki problem i tim lokalnim dokumentom se pre svega predviđaju mere i aktivnosti koje će biti finansirane iz lokalnog budžeta da bi se postigao neki napredak, odnosno da bi se napredak. Morat ću nešto samo da... Ja, naravno, slažem se i radila sam toliko tih strateških dokumenta. Ja, kad sam govorila o projektima, mislila sam na nevladine organizacije koje moraju imati i tako dalje. Međutim, kad ste već pomenuli, moraju biti finansirane, ne moraju biti finansirane. Šta je sa decom ulice? Ajde kad da govorimo o tome. I to je sad neka tema o kojoj možemo Nemojte da govorimo. Nemojte o toj temi, tu sam prvi protivnik. Da se ne rasplinemo, pričamo ipak o porodicu ženama. Porodicu treba osnažiti, a ne prihvatiti dete na porodnoj ravnopravnosti. Nastavit ćemo, samo još imamo jednu kratku pauzu. Minut jedan, vraćamo se brzo u studiju, ostanite sa nama. Nastavljamo s emisijom, govorimo o rodnoj ravnopravnosti, pa gospođa Ćipović, mnogo malo devojčice romske nacionalnosti završava više i visoke škole. Apsolutno se slažem. Vi ste jedno od njih, malo pa ste rekli, ali ih ima vrlo malo. Apsolutno. Kad pogledamo srednje škole da završavaju osnovnu, završa osnovnu, ne znam da li je većina, vi sigurno imate bolje informacije, u srednjoj ih već ima vrlo malo. Apsolutno. Na fakultetu. 0,6% od ukupnog broja devojčica pripadnica romske zajednice se upisuje u srednje škole, još manji procenat završava, još manji procenat upisuje fakultete i to je bilo negde do početka dekade Roma. Zašto? Vrlo iskreno. Znači, zato što je neophodno partnerstvo nevladinog sektora i lokalne samouprave, institucija, ustanova za obrazovanje, za socijalnu zaštitu. Znači, to partnerstvo, ta saradnja. Ja kao predstavnica nevladinog sektora mogu raditi na informisanju roditelja i samih devojčica o njihovim pravima koje su im zakonima zagarantovani, o načinima i mehanizmima kako da se bore da ostvare ta prava, ali je neophodna saradnja sa institucijama, obrazovnim, institucijama socijalne zaštite, lokalnom samoupravom koja kreira programe i finansira te programe za sprovođenje na lokalnom nivou. Zašto? Pođimo od situacije da je u jednoj porodici, ne govorim sada samo o romskoj porodici, nego generalno o porodici, a naši gledaoci će shvatiti da se to odmah reflektuje i da u stvari u pozadini pričam o romskoj porodici. Slušamo vas. Pođimo od situacije da ni majka ni otac ne rade. Dete polazi u školu. Mi svi govorimo da je osnovno školsko obrazovanje besplatno. Potpuno se slažem. Roditelj ne učestvuje u finansiranju plate profesora, nastavnika, učitelja. I zbog toga mi kažemo da je obrazovanje besplatno. Ne plaćamo
pedagoško osoblje koje vaspitava i uči naše dete. Ali je činjenica da taj roditelj mora da kupi sveske, mora da kupi knjige, mora da kupi pribor, mora da kupi patike, mora da kupi pantalonice, suknicu, haljinu, nije važno šta god. Treba svakog jutra tom detetu izdvojiti za doručak, da ne ode gladno u školu za užinu. Pa sad pođemo. Pa čekajte, da to dete ne ide u školu, ono bi moralo da doručkuje. Sačekajte, sačekajte. Kada to dete ne ide u školu, recimo, to dete može kući da pojede bilo šta i u bilo koje vreme. On je 4 do 5 sati u školi. Ali nije važno to. Sigurno to dete jede. I ne vidim ni jedno dete da umire od gladi, ili bar na teritoriji grada Niša nisam čula za situaciju da je neko dete umrlo od gladi. I najsiromašnija porodica, makar bajat hleb, korkicu hleba da svom detetu. Mislim da ne pričamo toliko bazično. Ali je činjenica da u romskoj porodici imate 5-6 deteta. Svako to dete treba da dobije knjige, sveske, opremu za školu, patike. Verujte mi, radila sam još 2002. godine kao romski asistent u nastavi. Preteča današnjih pedagoških asistenata koji su uključeni u obrazovni sistem. Dešavalo mi se meni da nema deteta u školi. Celog prepodneva. Jednog, drugog. A roditelji su ga poslali, kako? Cele nedelje. Ne rade ni jedan od roditelja. Ja bukvalno, to mi je radna obaveza bila. Odem u porodicu da vidim šta se dešava sa detetom, zašto deteta nema u školu. I onda meni kaže majka tog dečaka, govorim o jednoj porodici, a bilo ih je hiljade takvih, meni majka kaže, morao je da se čeka. Ove nedelje oba deteta mi idu prepodne u školu. Znači, ne mogu, imaju jedne patike. Dečak u prvom razredu osnovne škole je nosio obuću devojčici iz 5. razreda. Znači, patike. Velike patike. Za njegovu veličinu. Moramo shvatiti da svi zajedno moramo da radimo. Prvo, ta porodica mora da bude socijalno obezbeđena da bi mogla da obezbedi elementarne uslove da bi to dete išlo u školu. To je jedan od primera. Šta je još uloga nevladinog sektora? Sada govorim o sebi i preuzimam odgovornost na ono čime se ja bavim. Znači, ja moram da menjam tu tradiciju. Pri kraju smo emisije, ajde da se prebacimo samo na rodnu ravnopravnost, znači na devojčice. Upravo, pričamo o devojčicama. Znači, ja moram da utičem na porodicu, da menjam svest, da menjam tradiciju, da devojčici nije mesto u kući, da ona po romskoj tradiciji nije tuđa kuća, da će se sutra dan udati i da ne treba ulagati u njeno obrazovanje u nju. I to je nešto što je možda obaveza i odgovornost nevladinog organizacija civilnog društva. Da menja nivo svesti roditelja o važnosti obrazovanja. A ono što je drugi deo priče je obaveza države, odnosno lokalne samouprave, da pomogne toj porodici, ne samo romskoj, nego generalno, da ta porodica može da iškoluje svoje dete. Onog trenutka kada mi u partnerstvu radimo, svako u oblasti i u skladu sa svojim nadležnostima, postići ćemo mnogo veće rezultate. Apropo toga, sada samo dajem podatke. Da li nešto napreduje? Vezano za dekadu Roma, upravo to pričam, vezano za sprovođenje dekade Roma od 2005. do 2015. koja je pokazala izuzetne rezultate u oblasti obrazovanja i najveći napredak je strategija samo u oblasti obrazovanja postigla, pokazuju da je 51% od ukupnog broja učenika i učenica romske nacionalnosti upravo uključeno devojčice. Da sada kao učenice srednjih škola i studentkinje na fakultetu zaista u mnogo većem procentu imamo romske devojčice u odnosu na dečake. A to je sve rezultat rada ženskog-romskog nevladinog sektora koji je radio bukvalno u romskim mahalama, na terenu, radio radionice sa roditeljima, pozovemo baku, majku i devojčicu i upravo njima prenosimo to koliko je važno to obrazovanje da bi ta devojčica u budućnosti bolje živala. Ja zaista moram samo jednu rečenicu da kažem da svi naši sugrađani, da li su
pripadnici određene nacionalne manjine ili nisu, apsolutno imaju po zakonu pravo o korišćenju, to je dobijanju socijalne pomoći. I ne mogu da se složim u tom delu, mogu. Znam da je problem, ali to što oba roditelja ne rade, ta oba roditelja, ako se prijave Centru socijalni rad, dobijaju određenu novčanu pomoć, to je socijalnu pomoć. Druga je stvar obezbediti detetu uslove da ide u školu. To su odvojene. Nemojmo da mešamo. Imate puno porodica. Trenutno u Nišu nećemo iznositi o kom broju je reč koji su korisnici novčane socijalne pomoći. Grad Niš takođe, zaista moram da kažem i da pohvalim grad Niš, godinama unazad, upravo na pozicijama koje su pri upravi za dečiju socijalnu zaštitu, odvaja određena sredstva za subvencije plaćanja dela komunalnih usluga. I tu grad Niš prednjači u odnosu na neke druge gradove koje taj vid subvencije, to jest pomoći najugroženim sugrađanima, nemaju. Problem je neobrazovanih Romkinja u onome o čemu Jana govorila, upravo osnažiti roditelje prvenstveno ženske dece. I ono što zakon nalaže, a sada će zakon reći ne samo obavezno osnovno obrazovanje, nego obavezno i srednje obrazovanje. Tako da nemojmo tražiti izgovora. Ja očekujem da zakon o obrazovanju stupi na snagu, da se usvoji da će i srednje obrazovanje biti zakonom obavezno. I ono što jeste jako važno, ako izbegavamo obrazovanje, nemojmo sutra dan tražiti određenu poziciju ili radno mesto u bilo kom sistemu ili aparatu. A mogu li vas pitati samo, Dušice, nešto? Koliko je Romkinja sa 7. stepenom stručne spreme od 2005. do 2015. zaposleno u bilo kojoj državnoj instituciji, ustanovi ili pri lokalnoj samoupravi? To jeste diskriminacija, to jeste određen vid diskriminacije. A imamo ih sada. Ali imamo i veliki broj onih koji nisu pripadnici romske nacionalne manjine sa 7. stepenom obrazovanja koji takođe traže posao. I to nije problem samo romske nacionalne manjine, to je problem države u rešavanju velikog ili ti ogromnog broja nezaposlenih, ne samo na teritoriji grada Niša, nego na teritoriji države. Malo smo izašli iz svega toga, a i vreme za emisiju nam je isteklo. Samo za kraj, čisto, kakve su vaše vizije budućnosti, kako vidite recimo Srbiju i Niš u narednom nekom periodu, mislim naravno na ovu rodnu ravnopravnost, da li očekujete da u nekom narednom periodu to bude pola-pola, gde je sada manje od 1/3? Pa znate kako, ja sam... Neće to ići tako brzo, ali ide u tom smeru. Ja sam sasvim sigurna da će žene više od 30%, ono zakonom predviđenom minimumu, biti zastupljene. Zaista verujem da će biti u većem procentu zastupljene u organima odlučivanja i u samom lokalnom parlamentu. I verujem, prosto moram da verujem, ne znam da li će to biti, ali verujem, i to će biti i preporuka nove gradske vlasti, da upravo u gradskom veću budu zastupljene i žene. Ono što ja vidim za našu državu i za naš grad, prosto svi verujemo da će biti bolje, i ono što je narodu sada teško i reforme kroz koje prolazimo, ne prolazi samo Srbija, odgovorno tvrdim, cela Evropa. Mi smo oktobra meseca imali i usvojen dokument o kršenju dečijih prava, to jest prava dece i mladih na nivou Evrope, gde upravo se ukazuje i pokazuje da se reformama i smanjenjem budžeta krše osnovna dečija i prava mladih. Tako da ja očekujem da naredne godine koje dolaze, mislim, ne narednu godinu, nego na naredne godine koje će doći, da će svakako biti povoljnije i bolje po građane Niša i građane Srbije. Delite isto mišljenje, Ana, ili? Apsolutno, ne bih radila ono što radim, da ne verujem u bolju budućnost. Da niste optimisti. Hvala vam onda još jednom što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Hvala vam. Vama, poštovani gledalci, zahvaljujemo se što pratite naš kanal. Sljedećeg utorka u isto vreme još jedan Rebus Plus, sigurno interesantni gosti, neka druga tema, ali u svakom slučaju ostanite sa nama i vidimo se već sljedećeg utorka u isto vreme.